Boga mi, kako smo krenuli sa svađama, ne znam da li ćemo otići kući u miru. Dobro, ne znam, nek se posuđa svak sa svakim pred novu godinu šta ko ima, ko ne kaže i onda u miru duđeš u sljedeću godinu i preostale praznike. Nadice, kakav je tvoj komentar za Sanju i Sanju u vezi po prvi put? Da, moj komentar odmah da ti kažem daj da se svi isposvađamo stvarno 2022. da završimo. Da 2021. bude kako treba. Da bude kako treba. Pa gledaj, tada Sanja Malecka, da je bila i prošle godine. U sezone, da. Ona je meni onako bila interesantna sa tim njenim... Dok je komentarisala druge, da. Da, komentarisala, da. Onda ide njena ona ravna linija kad govori. Sad mi se nekako izgubila, vidite šta rade ta deca, mislim, stvarno, i vi ste deca, možda zamisliš kako vi gledate, zamisliš kako ih ja gledam. Šta oni urade sa tom svađom? Ne urade ništa, kad gledaš realno. Mislim, bolje da se posvete, ili ćemo biti zajedno ili nećemo, onda se posvetiš samoj sebi i doviđenja, ili samom sebi i doviđenja, nego namestiš sebe incidentnim, ovaj mali Marko, on meni ne deluje, da treba da bude incidentan ako je neki sportista, a deluje mi da je sportski tip, znači ne bi trebalo da je incidentan i da ima te nagone besa i to. A za nju je šteta da ne komentariše druge. Ona meni bila interesantna prošle godine. Pa sad ono opet trudi... Tako sam je i zapazila. Sad se trudi, ali ne stiže da komentariše zbog svoje veze svaki dan u sukobima. Ali gledaj, Candy, oni od te veze nemaju ništa, oni samo sebi nameste problem bez ikakve veze. Tako da, ništa oni sad ne nameste neku priču pa da imaju neki komentar od drugih ljudi. Ne, ne, ovo su budalašne, stvarno, ne daj Bož da udari neko nekoga. Mislim, to je zaista na ivici ova incidenta. Ne znam kako ne mogu da kontrolišu neka taj svoj bes. To mene interesuje. Da, neka treba i prećutiti. Pa naravno. Ništa, oni mislim da hoće da budu nešto, bit će na kraju ništa. Znači, misliš da neće opstati do kraja reality? Ili možda isto ovako do kraja? Pa do kraja možda urade nešto, ali ništa od toga nema. Razumeš, to je ljudima dosadno. Mislim, ja bar mislim. Nije to sada neka konstruktivna svađa, nešto su se posvađali. Ovo ne znaju ni šta su se posvađali, ni zašto, ni zbog čega, ništa. Bar ja tako imam utisak, možda grešim. Samo da se svađamo, da. Ali šteta za Sanju. Mislim, ona je baš znala da komentariš, imala ono ravnu liniju, ona to govori da... U jednom dahu. Da, ali dobro, zanimljivo i da nju vidimo sad u kakvom odnosu, pa sad što je ovakav, to je možda ajde loše, ali u svakom slučaju gledamo... Da vidimo ko je Sanja. Da, i kako se ona postavlja, ako je bilo komentar sa druge, ja ne bih, ja bih. Evo sad da vidimo šta bi i šta ne. Ali ne verujem ni da će da je komentarišu mnogo, jer nema tu šta da se komentariš, šta ima što iskomentariše što? Pa da, ne komentarišu je previše sad, da li se plaše ili baš zato što ti kažeš nema... Ma nema ništa, od koga da se plaši? Pa možda jer je ona prije komentarisala, vide da verbalno je dosta jak. Tu jedva čeka Peca i Neca da i nešto iskomentariš o nju, ali nema, šta ti imaš tu da komentariš, da bude laština od svađa.